Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da ispitamo tok i da skiciramo grafik ove funkcije. Prva tačka koju radimo je domen ove funkcije, s obzirom da ovdje imamo razlomak, potrebno je da sve ono dole što se nalazi ispod razlomka bude različito od nule, pošto ne smijemo da imamo ovako razlomak i dole se pojavi nula, jer je to praktično da se dobija deljenje nulom, što je neka neodređenost. Dakle, imamo situaciju da 5 minus x mora bude različito od nule. Kada ovo minus x prebacimo sa desne strane, ispada da 5 mora da bude različito od x, to jest x mora da bude različito od 5, što znači da je domen naše funkcije takav da možemo da uzmemo sve elemente iz skupa realnih brojeva osim petice. Mi to možemo napišemo ovako ili možemo napišemo dakle da je skup ceo skup, da je domen ceo skup realnih brojeva bez tačke 5. Broj 2. Ispitujemo parnost, odnosno neparnost ove funkcije. Dakle, ovdje se pitamo šta je čemu je jednako f od minus x. Bukvalno posmatramo našu funkciju i svuda gdje je x pišemo minus x. Znači to će biti 3 kroz 5 minus, umjesto ovog x pišemo minus x. To je dalje jednako 3 kroz 5, ovaj minus i minus daju plus, znači to će biti 3 kroz 5 plus x. To je različito od polazne funkcije, pošto ova polazna funkcija je 3 kroz 5 minus x, znači ove dve nisu jednake, a nije jednaka ni sa minus f od x. Da bi bila jednaka minus f od x, to bi značilo da je jednaka minus 3 kroz 5 minus x. S obzirom da je različito od ove prve gore, to znači da naša funkcija nije parna, a s obzirom da je različito od ove dole, znači da nije ni neparna. Imamo sada treću tačku, treća tačka su asimptote ove funkcije. Dakle, kada imamo asimptote, mi tražimo ove asimptote kao granične vrednosti u krajnjim tačkama ovog domena. Znači, tražimo limes kada x teži plus beskonačnosti od 3 kroz 5 minus x. Mi to možemo ovdje direktno da zamenimo i dobit ćemo da je to 3 kroz 5 minus beskonačno, odnosno to je 3 kroz, kad od minus beskonačnosti oduzmete peticu, to je i dalje neka ogromna minus beskonačnost. Neki broj kroz beskonačno, to je nešto što teži nuli, ali zbog ovog minusa teži će nuli minus. Znači, bit će neki mali negativan broj veoma blizu nule. Sa druge strane, imamo da nađemo limes kada x teži minus beskonačnosti. Dakle, mi posmatramo ove tačke domena i u svima njima tražimo limes. I time vidimo da li postoji neka asimptota. Ovdje kad smo dobili da x teži plus beskonačnosti, a dobijemo kao rješenje nulu, to jest y jednako nula, to će nama biti horizontalna asimptota. Slično ćemo najvjerojatnije dobiti u ovom minus beskonačno. Kada ovo x zamenimo sa minus beskonačno, to će biti 3 kroz 5 minus, ubacimo umjesto x minus beskonačno, odnosno to će dalje biti 3 kroz 5 plus beskonačno, to je 3 kroz beskonačno. A 3 kroz beskonačno je nešto što teži nuli, ali malo veći broj bude od nule. Također da je i tu u minus beskonačnosti y jednako nuli horizontalna asimptota. Evo da vidimo da li možda ima ovih vertikalnih asimptota. Tražimo limes u tački koja je malo veća od petice, zato što u petici nije definisano. Znači, tražimo limes od 5 plus e od 3 kroz 5 minus x, opet sad direktno menjamo, znači bit će 3 kroz 5 minus, u zagradi će biti 5 plus e, to je dalje jednako 3 kroz petica, oslobađamo se zagrade i onda ubacujemo ovaj minus unutar zagrade, pa će ovo biti minus 5 i minus e, to je dalje jednako 3 kroz minus e, pošto ova petica i minus petica, kad se oduzmu, dobije se nula. 3 kroz minus e, to je kao da smo imali minus 3 kroz 0, ovo je vrlo mali broj koji teži nuli. To je dalje jednako minus 3 kroz 0, to je beskonačno. Dakle, dobijamo da je ovo x jednako 5, zapravo
vertikalna asimptota, da vidimo šta se dešava kada limes x teži 5 minus e, odnosno da ispitamo limes sa leve strane kako se ponaša, to je dalje jednako 3 kroz 5 minus u zaradi 5 minus epsilon, to je dalje jednako 3 kroz, oslobađamo se zaradi, bit će 5 minus 5 plus epsilon, to je dalje jednako 3 kroz 5 minus 5, to je 0, ostane epsilon, to je kao da imamo nešto oblika 3 kroz 0, 3 kroz 0, to je plus beskonačno. I sad možemo čak i ovde da krenemo od ovih asimptota da crtamo grafik funkcije, najbolja krajina da se crta grafik funkcije što ranije. Dakle, šta imamo ovde, kakva je situacija? Situacija je takva da ovde nam x osa, y osa, ovde nula, odnosno koordinatni početak. Onda imamo situaciju što se tiče ovih limesa, da limes kad x teži plus beskonačnosti, da je to 0 minus, znači to će biti kada x teži plus beskonačnosti, plus beskonačnost po x-u je ovde, a po y-u malo manje od negativnosti, to je ovde negde, znači to će biti tu. Onda imamo limes kad x teži minus beskonačnosti, dobija se minus plus, znači po x-u minus beskonačnosti je ovde, a dobija se broj koji je malo veći od 0 po y-u, to je ovo. Onda imamo da je ovo y jednako nuli, horizontalna asimptota, znači ova praktično x osa će biti horizontalna asimptota, a što se tiče vertikalne asimptote, vertikalnu asimptotu imamo u petici, napišemo da je ovde petica, i sad imamo da ako je broj malo veći od 5, da, znači to je po x-u malo veći od 5 i ovde, po y-u je minus beskonačno, a ako je malo manje od 5, po y-u je plus beskonačno, znači plus beskonačno po y-u je ovde, a minus beskonačno po y-u nosi je recimo ovde negde. I sad, to je za sada to što imamo od podataka, sada je potrebno da idemo na sledeću tačku, da nađemo nule i znak naše funkcije, to je četvrta tačka, ako se ne varam, nule i znak. Dakle, naša funkcija je 3 kroz 5 minus x. Ako želimo da nađemo nule funkcije, dakle, potrebno je da to izjednačimo sa nulom. Odnosno, kad to pomnožimo sa 5 minus x da bismo se oslobodili ovog razlomka, ispostavit će se da dobijemo situaciju da je 3 jednako nuli, što je, da kažem, netačno, i onda nemamo nulu funkcije. Kakav će biti znak naše funkcije, dakle šta utiče na znak naše funkcije? Na znak naše funkcije će uticati ove stvari koje imamo funkcijom ovde trojku. Ona utiče, imamo 5 minus x, ona utiče. Ovu trojku čak i ne moramo da pišemo, zato što je ona konstanta i uvek je plus 3 i uvek je pozitivna, i sad neko traži to se piše, neko ne, ne bi to trebalo se piše, to je suvišan podatak. Ovde gore kao tačke koje gledamo značajno ubacujemo tačke domena i eventualno tačke koje su nule ove funkcije. Dakle, imamo što se tiče domena minus beskonačno, 5 i plus beskonačno, ja nemamo nule funkcije, tako da ne ubacujemo nikakve dodatne tačke. E sad, šta imamo? Ovde je ova trojka, je to je pozitivan broj, uvek je pozitivan kakvo god da nam je x, a što se tiče ove dole linearne funkcije 5 minus x, ona ima nulu u petici, i kako je crtamo? Crtamo je da bude opadajuća. Zašto je opadajuća? Opadajuća je zato što ovde kod x je minus, dakle ovde je petica, od minus beskonačnosti do 5 je ta funkcija pozitivna, a od petice do plus beskonačno je negativna, znači bit će ovde pozitivna do petice, od petice do plus beskonačno negativno, tako da naša funkcija y plus i plus se daje plus, plus i minus se daje minus. Dakle, imat ćemo situaciju da je naša funkcija y veća od nule za x element od minus beskonačno do minus 5, y je manje od nule za x element od 5 do plus beskonačno.
Sada radimo sljedeću tačku. Sljedeća tačka je prvi izvod. Dakle, potrebno je da nađemo prvi izvod naše funkcije. Naša funkcija je 3 kroz 5 minus x, pa sad tražimo izvod od toga. E sad mi možemo da uzmemo ovu trojku, s obzirom da je konstanta, možemo da izbacimo ispred zagrade, pa da tražimo izvod od 1 kroz 5 minus x. I sad ovo može da se nađe na više načina, može recimo se traži kao izvod količnika, to je da kažem malo teži način, ali ajde radit ću ga, zato što se tu direktno primenjuje formula, pa to će vam omogućiti da iako je malo duži zapis da ne pogreši tu zadatku. Tražimo izvod od ovog gornjeg, to je jedinica puta 5 minus x minus izvod od ovog dole, to je 5 minus x pa izvod, i puta jedinica kroz 5 minus x pa sve to na kvadrat, to je dalje jednako, trojku prepisujemo, puta izvod od ove jedinice je 0, pa tu 0 kad pomnožimo s ovom zagradom dobija se 0, znači praktično ne ostaje ništa. Ovdje imamo ovaj minus, njega prepisujemo, izvod od ove petice je 0, izvod od minus x je minus 1 i množimo s ovom jedinicom, a dole imamo 5 minus x pa sve to na kvadrat. Ovaj minus i minus daju plus i dakle ovo gore kad pomnožimo trojku jedinicu jedinicu bit će trojka kroz 5 minus x pa sve to na kvadrat. I opet sad može se nacrta tablica. Pre nego što se nacrta tablica traži se nula prvog izvoda, znači tražimo kad je ovo ovdje jednako nuli, pa neće nikad biti jednako nuli jer kad pomnožimo celu jednačinu sa 5 minus x na kvadrat, praktično se dobije samo da je 3 jednako nuli. Opet u tablicu bacujemo ove tačke minus beskonačno, 5 i plus beskonačno, to su tačke domena. Sad i ove tablice što radim i ovu prethodnu i ovu sad, bukvalno i ne bi bilo ono neke potrebe se radi, ajde ova prethodna i može, ali ovu sad što radimo je jako očigledna, ali radit ćemo zato što profesori očekuju da to uradite, da oni vide postupak, da to znate da radite, mada nema potrebe. Opet imamo trojku koja nema potrebe, se piše ona uvek pozitivna, ali ajde napisat ću je, mada je malo glupo se piše, imamo ovo 5 minus x na kvadrat i to je glupo čak ovdje da se ubacuje u tablicu. Zašto? Pa zato što imamo da je na kvadrat. Čim je na kvadrat i da je negativno kad ga kvadriramo i da je pozitivno kad ga kvadriramo, opet je rezultat pozitivan, ili ako je nula, rezultat je nula, bitno da nikad ne može da bude negativno. Dakle, uvek je pozitivno. Kakav je naš prvi izvod? Pa uvek je pozitivan tamo gde je definisano, a naša funkcija je rastuća i rastuća. Dakle, naša funkcija raste na celom ovom domenu na kom je definisano. 6, da nađemo drugi izvod. Opet, može da se nađe na lakši način, ali ja ću ići težim, primjenjujući ovu formulu za količnik izvoda. Dakle, drugi izvod je izvod prvog izvoda, dakle imat ćemo 3 kroz 5 minus x, pa sve to na kvadrat. Tražimo izvod, ovu trojku ću izbaciti, u zagradi će nam ostati 1 kroz 5 minus x, pa sve to na kvadrat, pa izvod, to je 3 puta izvod od jedinice puta 5 minus x na kvadrat, ovo je dosta teško ovako se radi, ali nema veze, puta 5 minus x pa na kvadrat izvod i puta jedinica kroz 5 minus x na kvadrat pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako, trojku prepisujemo, puta izvod od ove jedinice, to je 0, 0 množimo s ovim 5 minus x na kvadrat, dobije se 0, nema potrebe se piše, prepisujemo ovaj minus, ovu jedinicu sa kojom množimo, ovo nema potrebe, prepisujemo, jer kad nešto množimo s jedinicom dobije se isto to. Ovo pre nego što mu nađem izvod, mogu da uzmem i da primenim formulu za kvadrat binoma, na primjer, i onda iz toga da tražim izvod. Znači to će biti prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Znači tako ga napišem, pa od toga tražim izvod, znači bit će 25 minus 10x plus x na kvadrat, pa od toga tražimo izvod, a dole je ovo 5 minus x pa na kvadrat, to je 5 minus x pa na četvrti, to je dalje jednako, ovaj minus izbacimo ovako ispred, to će biti minus 3 puta, pa sad tražimo gore ove izvode, izvod od 25 je 0, izvod od minus 10x je minus 10, izvod od x na kvadrat, to je plus 2x,
kroz 5 minus x pa sve to na četvrti. To je sada dalje jednako, minus 3 prepišemo puta iz ova 2. Možemo kao zajednički da izvučemo recimo minus dvojku. Kad minus dvojku izvučemo iz minus desetke, u zaradi ostane 5. Kad iz 2x izvučemo minus dvojku, ostane minus x. A dole imamo 5 minus x pa sve to na četvrti. To je sada dalje jednako. Množimo ovo minus 3 i minus 2, to će biti 6. A ovo 5 minus x skratimo s ovom 5 minus x na četvrti pa će ostati na treći. Znači dole imamo da je to 5 minus x pa na treći. Opet potrebno je da nađemo nulu drugog izvoda. Ovaj drugi izvod neće imati nulu jer bukvalno kad to izjednačimo sa nulom praktično bi trebalo bude 6 jednako nuli, a tu nema rešenja. Opet sada formiramo ovako tablicu i unutar te tablice ne bi trebalo, ali ajde ubacit ćemo šesticu i imamo 5 minus x pa na treći i ubacujemo tačke domena naše funkcije. A ako nađemo nulu, ovdje smo našli nulu u nekoj tački, ubacivali bismo u tablici tu tačku koju smo našli, dakle ovdje je bilo na treći. Sad postavlja se pitanje kad je naša ta funkcija 5 minus x na treći jednaka nuli, pa kad izvadimo treći koren, to se svodi na jednačinu da je 5 minus x jednako nuli, odnosno da x jednako 5. Kako se ova ponaša? Pa već smo radili pre jedno 7-8 minuta, da je to linearna funkcija koja je opadajuća, ima nulu u petici, pozitivna je od minus beskonačnosti do peta, negativna je od petice do plus beskonačnosti, dakle tako ovdje i pišemo, pozitivna je do petice, a negativna od pet do plus beskonačno, ovo je uvek pozitivno, dakle imat ćemo da nam je drugi izvod takav da je plus i plus daje plus, plus i minus daje minus, a funkcija sama je takva da je čim je drugi izvod pozitivan, ona se smeje, konveksna je, a čim je negativan, funkcija je konkavna. Ajmo da se vratimo dakle na našu funkciju, sve ovo što smo našli, dakle našli smo horizontalnu asimptotu, vertikalnu asimptotu, imamo ova ponašanja u krajnjim tačkama domena, dobili smo da nemamo nulu funkcije, dobili smo da je funkcija pozitivna od minus beskonačno do 5, što znači da na tom delu neće biti negativna, znači grafik će biti gore, a na ovom drugom delu je negativna od petice do plus beskonačnosti, tako da grafik neće biti gore, nego će biti dole. Onda što se tiče prvog izvoda, imamo da je funkcija uvek rastuća, znači uvek će da raste, i u ovom prvom intervalu od minus beskonačno do 5 se smeje dok raste, a od 5 do plus beskonačno je tužna dok raste. Znači u ovom prvom delu raste i smeje se. Znači ići ćemo nekako ovako. Raste i smeje se. A ovdje isto raste, ali je tužna, znači ovako konkavno. I time smo dobili kako izgleda ovaj grafik naše funkcije. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!